za sve ljubitelje pasa koji žele da imaju izuzetno inteligentnog i elegantnog psa, a svesni su svojih mogućnosti da ne mogu da obezbede dovoljno veliki prostor i 15-ak kilometara dnevne šetnje, postoji rasa koju pogrešno nazivaju mini doberman. Zapravo se radi o minijaturnom pinču. Selekcijom se pravio manji pas, baš zato što je bio zahvalan za kuću i za pokućstvo. Inače, spada u pse koji su jako dobri lovci. Korišćeni su i za lov, išli su i na pacove i za razne miševe i tako dalje. Štitili su svoje vlasnike od raznih glodara, gmizavaca i tako dalje. To je inače pas, mali pas sa velikim srcem. Mnogi vlasnici ove pse opisuju rečima: velika duša u malom telu. To je pas koji je jako privržen svom vlasniku, koji ga obožava. Znači, ja ga zovem flasterom, koji se jednostavno zalepi za svog vlasnika i sve će uraditi za svog vlasnika. Ovo sad što se trese, trese se zato što nije kod svog vlasnika, nego kod svog neprijatelja veterinara. Minijaturni pinčevi su veoma zahvalni kada se govori o nezi koju zahtevaju. Posebna prednost im se daje kada se radi o držanju u stanovima. Kao prvo, ne osjeća se, nema problem sa dlakom u smislu da mora da ide na šišanje, česta kupanja i tako dalje. Jedino što zahteva četkanje jedan puta, dva puta nedeljno. To je pas koji ne opterećuje uopšte svog vlasnika svojim prisustvom, osim sa svojim dobrim raspoloženjem. On će pratiti svog vlasnika u stopu, može da se nauči čak da bude službeni pas, a tako mali. Znači, sve što može doberman da se nauči, može i patuljasti pinč da nauči. Verovali ili ne, ovaj mali pas je izvrstan čuvar. Neustrašivo brani kuću i ukućane od svih opasnosti. Naravno, imajući u vidu veličinu, prilično je upitno koliko je u ovoj odbrani i uspešan. Istovremeno, dobro se slaže sa drugim ljubimcima i decom. Što se tiče zdravlja, pripada rasama koje su uglavnom zdrave. Ipak moramo skrenuti pažnju na neke zdravstvene probleme koji su uglavnom vezani za rasne karakteristike. Znači, problem sa kožom koji može da bude nasledan, može da bude nasledni problem sa srcem, da postoji ovaj problem sa srcem u smislu proširenja srca koje zna da se desi kod njih. Onda problem sa zglobovima, sa kičmom i osetljivost digestivnog trakta. Znači, ja uvek preporučam za ovakve male rase da se daju granule, striktno granule, zato što svaka druga upotreba, to je dodavanje hrane, hoće da izazove kod njih problem sa stolicom, česte prolive, znači može čak da se pojavi krv u stolici kada se desi proliv, zato što imaju osetljiva creva. Naravno, kao i svi pripadnici malih rasa, i ovi psi koje mnogi neretko mešaju sa čivavama imaju probleme i sa zubima. Imamo pinčeva koji imaju perfektne zube i nemaju potrebe da obilaze veterinara što se tiče zuba. Međutim, u 70% slučajeva postoji problem sa zubima i to je onda preporuka da dolaze na 2-3 meseca, da kontrolišemo zube, da skidamo kamenac da ne bi došlo do parodontopatije i do ispadanja zuba. Znači, postoji potreba za održavanjem zuba. Vlasnicima se govori kako da održavaju zube, primjena četkice, primjena pasti za zube koje su za pse. Ona nije mirisna kao kod ljudi i potpuno je drugačija. Kada govorimo o brizi koju im treba obezbediti, moramo imati u vidu i njihovu konstituciju. Treba voditi računa da se ne povrede, da ne bi skakali sa neke veće visine, da ne bi polomili nogu. Oni su hitri psi. Ne treba dozvoliti u šetnji da se igraju sa suviše većim psima od njih samih, zato što mogu da se povrede. Tako da, u principu, ja ne preporučujem puštanje u igru ovih pasa sa većim psima. Dakle, ukoliko želite elegantnog, energičnog, živahnog i krajnje privrženog ljubimca, preporučujemo minijaturnog pinča. Čuvaće vam dom istom strašću kao i doberman i, što je još važnije, živeće sa vama između 12 i 14 godina.